Zamijenit ćeš to i ovu vilu manju kvadraturon. Depoj ćeš ti u bajbuku za vječarko. E, šta nju slušaš o kozmetike? Ona upotrebljaje kozmetičku liniju Čema Trud. Ja ti, Čupo, zavežu tu grivetinu, ćeš još čovjeku poslužiti dlakave medaljune. Ma slušaj ti, ma ti si toliko ružna, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi tražila uštetu od roditelja. Evo, sad ću ti baš ispričat zadnje šta sam čula. Kaže, iđu dvi suve, jedna ono uči, a kaže ova druga, plaša ti se oti svoju matir. Meni je ja riknula kad sam čula, odličan. A, pa ja ti si pametan, zato ti je tlika glava. Biće kad si bija mali, onda ste fratre krstali kanadar. I opet se ova stvorila. Koji on je otvorio vrata od kaveza? Majmunica jedna, mrš! Amo ki u biznisu. Ja započinjem prva, mež. Eto, ja sam ti završila 8 razreda osnovne škole i 2 razreda večernje. Što ti je čovječe, to se pikalo za žepski, kidaj fakultet. Posa kupila diplomu, ali ovo sad priča zapravo šta je. Da. I uvijek sam volila matematiku, brojke. Ja mislim da sam ja rodila, da sam zinula i da sam rekla da su 2 i 2, 9. Brojke, voli nešta, ne zna, drage su mi. A sastavke nikad. Beži, o to je gubljenje vremena mene bilo i čitanje. I prvu lovu, šta smo uštedili, ja kupila polovno u šlepera, moj sinko. Rudan ga nazvala klepeće, klopoće, di sam ga ja gonala, Bosna, Srbija, Crna Gora, sve išla, ja sama švercala građevinu, on radi, ja gori, ali s tebom bi mogla, ako duđemo do para. Šta? Znam da šta mi je želja. Šta? U tu mi je vidit di kraljica Elizabeta živi. Ne voli ja onu babu. Žami on je ledi, di šta je satrla. Ali bi ja vola i čula sam da se meže uze iz karta, košta ne znam kliku, i uniđeš tamo di ona leže, di ima robu, di ima, znadeš, di oni idu svi i o to bi volala vidit. To mi je neka želja. Samo ne bi avionom išla, boji se čovječe, biži, boji se, jedino kad bi išli šlepero nas dvoje. A nemoš tu ti otak. Meni je to čudo, čovječe, kako ti puneš i znaš koji botu treba pritisnit i onda iziđe pisma. A možda ti pokažem, ajmoš probati. Ajde, daj da vidim. Ajde. Daj. Daj se samo malo tamo. Ajde. Ja ću se zavadit. Dajde. Ovo bi trebalo ići preko glave. U, ne meže, bira sa juvene na frizuri. Onda se ti ja mora pridržati. A teško je ovo. Gdje, ajde, držim ti ja. Znači, jedan palac staviš tu. Dobro. Drugi je ovdje. Di? To vidite. Aha, tude. Vaku? Ne, vaku. Ne, mora ti upast. Aha. I sad staviš to. Aha. I samo sad, ono, puvni. Aha. Hajde, nemoj se boja puvni. Ne boju se, ja neću. A je li treba nuse ili prima van? Pa prima van? Kako uopće misliš? Bogat, draga, šta je ovo? Ja sam tako moga tek nakon mjesec dana. Ti si prirodni talent, dobro. Čekaj, reči mi ovo, ki da brod iđe, a kako tebi iziđe pisma? Ajde, onda ćeš ti, ajde ti meni, onda osviraj me gori gora, gori borovina. Šta? A ja sam ti neko vrijeme bija vegetarijanac. Ja sam protiv njezi. Nisu ono dobre ljudi. Zašto? Molim te, zašto? Kako, zašto? Oni sve idu šta stoka ide i onda će stoka prokrepati, šta ćemo onda? Nisu, ja ti kažem, ali dobro je da si ti od to bija. Čovjek sve prođe u životu, pa i od to. Dobro, ja ne znam, mislim, šta vi ućete više od mene. Ja ne znam više šta ću. Ovo ne može ni žuži riješiti. Ooo, dede, ba, tetkin. A? Ti si toliko glupa da bi te prigazio parkirani auto. Šta ti radiš u kužini? Jer bude letar na jedno? Bože, baci ciglu i bude precizan. Stari, ne možeš isto kako razgovarati. Nemo više, Žmio će ovo razgovarati. Amo, vamo, amo vas dvojica. Na cari mi se meža, svašta desi. Brže. Amo. Da vidimo. Amo, brže, ovako. Je li ovo sramota vidite dva velika konja zavezana? Ne, sramota. Proglašavam sada tavalačku krizu. Bićete švezani sve dok ne bidnete ki Cvitko i Milica.
Jel me čujete? Prikri už! Prikrini i ti! I ti! Dosta je više u bon kuće! Sad sam ja terorista! Crvi me nos. Nek te mu počeše nogu. Nema ni pišanja, ni sranja, ni ždaranja, ničega. Da čujem. Ko će prvi? Cvitko ili Milica? Što je vam? Jel vi idete na igranku u Ljubuški ili u Švac? Znači, nema... Gdje ćeš ti? Ćeš ti na Zrće ili u Soviće? Još ne raširi ove nove očale. Spunio sam se. Aj, ja kišam ove. Ajde, ajde. Šta hoćeš limenu u glazbu i da ti metim crveni tapit? Ja? Neću. Bože moj, pa baci ciglu i bude precizan. Pa se li ti izgorila po glave? Šta se ti na mene namječila? Sam naučila lekciju. Ko leže je zdicu popeša, sad diži. Šta je, Marija? U koju se ti šubu zavukla? A ti su me nije većale. U ovom kući čovjek ne zna gdje šta.